Dobar dan, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Pratite emisiju Raport u 5 na programu regionalne televizije LAV. U narednih sat vremena saznaćete kojim temama su se danas bavili naši reporteri širom zapadne Srbije. Na početku, kao je obično priča o koronavirusu, u posljednje 24 sata širom Srbije na koronavirus testirano je 9910 osoba, njih 392 bilo je pozitivno, dok je nažalost preminulo 10 lica. Na respiratorima se prema posljednjim podacima Ministarstva zdravlja i Instituta Batut nalaze 184 osobe. Kako je objavljeno na sajtu Ministarstva zdravlja, broj hospitalizovanih slučajeva iznosi 4716, a ukupan broj registrovanih je 20109. Do sada je ukupno testirano 534488 ljudi, a procenat smrtnosti je 2,25%. A na teritoriji cele Srbije od danas važe nove mere vlade Srbije u suzbijanju širenja zaraze koronavirusa. Obavezno je nošenje maske u svim zatvorenim prostorima, dok je masku obavezno nositi i na otvorenom prostoru tamo gdje nije moguće držati odstojanje od 1,5 metra, poput u redovima ispred prodavnica, banaka i sl. U zatvorenim objektima može biti samo ograničen broj ljudi, odnosno za svaku osobu je predviđeno 4 kvadratna metra. Zabranjena su okupljanja više od 10 ljudi u otvorenom i zatvorenom prostoru. U Čačanskom domu zdravlja primećuje se lagani pad broja pregleda i broja pozitivnih pacijenata na virus COVID-19, saopšteno je danas na sastanku radnog tima za praćenje širenja virusa korona. Dr. Mihajlo Luković se nada da će mnogo bolja situacija biti polovinom sljedeće sedmice i tvrdi da niko od građana neće doći u situaciju da ne bude adekvatno zbrinut, bilo u bolnicu ili u ambulantu doma zdravlja. Kakva je epidemiološka situacija u gradu Čačku i šta pokazuju statistički podaci, u raportu 5 govori dr. Mihajlo Luković, rukovodilac radnog tima. U sredu smo partnerno imali 175 ležećih u bolnici, 92 pregleda, 24 prijema, 8 otpusta, 14 je bilo na respiratoru i nijedan nije preminuo. Juče je broj pacijenata bio 181, pregleda smo imali 101 ambulanti, 14 prijema, 8 otpusta, respirator u 14 i jedna je preminula osoba iz Ivanjice 42. godište. Što se doma zdravlja tiče, oni su imali u sredu 196 pregleda, od toga prvih 94 i što se tiče jučerašnjeg dana 163 i 63 pregleda prvih. Iskreno rečeno, primećuje se u opštoj praksi lagani pad broja. Ja mislim da će se taj trend nastaviti i nekako mi svaki dan jedva čekamo da čujemo dnevni izveštaj, ali osjećamo da to ide nizbrdo. Prema tome, lično se nadam da smo došli, ono što sam i pričao, će krajem ove nedelje da krene nizbrdo, da polako kreće nizbrdo. Jesmo prva dva dana imali baš onako zadnje trzajeve vezano za broj slučajeva, da je bilo baš dosta slučajeva i u bolnici i u gradu. Međutim, evo kažem, već od juče, pa i donekle i preključe, polako počinje da pada broj obolelih. Ono što mogu da kažem, to je da niko od naših građana neće doći u situaciju da ne bude zbrinut, bilo u ambulanti, bilo u bolnici, da niko od naših građana još uvek, a i nadam se do kraja, ako ovako nastavi da pada, neće biti u situaciji da nema kiseonik, da mu se ne ukaže adekvatna pomoć, da nema lekova, da nema medicinsku negu. Ja sam juče obilazio neka odeljenja, sve tu ljudi rade, stvarno onim skafanderima, to je nenormalni su uslovi, ali oni rade i ne pitaju ni šta, ni koliko, ni zašto, nego jednostavno ljudi rade. Isto se to događa u domu zdravlja, u zavodu da ne pričam, oni već ne znaju, na sve strane su razasuti. Ostaje nam da vidimo subota i nedelja, petak danas, kako nadam se da ću vas u ponedeljak obradovati, vidjet ćemo. Ono što morate da shvatite,
da će, morate da shvatite da će broj i pritisak na bolnicu da se održi još jedno 5-6 dana na bolnicu samo. Pa da kažem, 5-6 dana sigurno će bolnica trpi i dalje pritisak, jer događaji u primarnoj zaštiti idu malo napred, a bolnica trpi posljedice. Tako da očekujem da će se stvari i u bolnici tokom iduće, drugoj polovini iduće nedelje polako stabilizovati i krenuti nabolje. Jedino čega se stvarno plašim da se ne dogodi, to je da nam neka institucija tipa staračkog doma ili tako dalje ne dođe u poziciju da se neko gore razboli, tad smo stvarno u problemu, ali se nadam, iskreno se nadam da se to neće dogoditi. A direktor Zavoda za javno zdravlje u Čačku, dr. Aksentije Tošić, još jednom je ukazao na važnost nošenja zaštitnih maski i držanja odgovarajućeg rastojanja između građana. On je naglasio da ukoliko bi se strogo držali propisanih mera, da bi se poboljšanje situacije osjetilo već u narednih 5-6 dana. Ovaj mikroorganizam je takav da dok svet ne pronađe odgovarajuće farmaceutske lekove ili vakcinu, do tada imamo jedino ono što imamo jedino da se protiv njega borimo i da na neki način situaciju održavamo pod kontrolom. To su ove mere koje uporno na vestima, na medijima se ponavljaju i one su stvarno toliko značajne i toliko vredne i mi uvek i primetimo kad se one primenjuju kako treba, da zaista imamo stabilniju situaciju i obrnuto. Dakle, već je uvedeno obavezno nošenje maski ne samo u zatvorenim prostorima, već je data preporuka i za otvorene prostore i pored toga druga mera koja je isto toliko značajna, ništa manje vredna, je držanje odstojanja od ljudi sa kojima ste u kontaktu, odnosno sa kojima se nalazite u prostorijama ili na otvorenom, i te dve mere ako bismo sprovodili i ako bismo ih se pridržavali makar nekoliko dana kako treba, verujte, već nakon 5-6 ili 8 dana se to odmah pokaže kao jedan element u domovima zdravlja i u bolnicama, odnosno pokaže se kao smanjenje broja onih koji se zaražavaju, odnosno koji dolaze u situaciju da mora da budu hospitalizovani i u bolnici. Situacija sad trenutno u celoj našoj državi manje više u svim okruzima je tu negde slično, što će reći da su bolnički kapaciteti u većini mesta na gornjim granicama i zbog toga apelujemo i na vas i mi apelujemo i ne samo na naše sugrađane koji su u nekom srednjem ili starijem životnom dobu, jer oni spadaju, da tako kažemo, u rizičnije grupe, a pritom se i pridržavaju određenih mera, već pre svega da svi zajedno apelujemo, odnosno da našoj deci i mlađim, da tako kažem, sugrađanima sugerišemo da zaista mogu potencijalno, nenamerno, nesvesno zaraziti se, biti asimptomatski prenosilac, a onda u svojoj kući, u svojoj porodici, ako stanuju u nekom objektu više generacija, da prenesu svojim starijim bakama i dekama, roditeljima na kraju krajeva, i oni mogu imati srednje ili teške kliničke slike koje ponekad u određenom broju slučaja mogu da se završe fatalno. Dakle, to je poenta, ja mogu sad i da vam kažem vezano za uzorkovanje i odmah mogu da vam kažem da je interesovanje za te testove kojih imamo, znate i sami, već sve to, dve vrste, da je interesovanje neverovatno veliko. Međutim, verujte, ni jedna država na svetu, a možemo reći da naša je među onima koje najviše to rade, najviše testiraju, najviše sprovode tu jednu, da tako kažem, meru. Međutim, to je, znate i sami, to je mera koja trenutno daje neku opciju i osobe koje nemaju simptome, nemaju simptome, oni nemaju ni potrebu da se kontrolišu, izuzev što imaju potrebu da maksimalno primenjuju mere zaštite, jer možda su teoretski
asimptomatski prenosioci i to je ono što nama pravi problem i što će nam u nekom narednom periodu praviti još neko vreme sigurno problem. Nažalost, te osobe iz, ne samo iz turističkih tih putovanja i tako dalje, i dalje žele da se testiraju i da se testiraju i na jedan i na drugi način imunohromatografskim i PCR testovima, tako da je to interesovanje daleko iznad mogućnosti svih laboratorija i mogućnosti koje mogu te laboratorije da podnesu sa tim testovima. Ja mogu da kažem da je to interesovanje verovatno u najbogatijim zemljama sveta ne bi moglo to sve da se ispoštuje, tako da molim i naše sugrađane da neki put, iako su odloženi za neki dan da im se radi taj test ili ako su ga uradili pa još rezultat nije gotov, da imaju razumevanja jer se radi o hiljadama zahteva, a mogućnosti rada laboratorija su daleko ispod toga, odnosno one su u skladu sa, mogu da kažem, u skladu sa nekim potrebama koje bi zadovoljile one prioritete, a prioriteti su pre svega dijagnostikovati, odnosno dokazati neke slučajeve koji su između, koji su srednje teški, teški, hospitalizovani, a koji su između i gde lekar ima neku nedoumicu da li se radi ili se ne radi o COVID infekciji. Da kažem, nije jedino, mada mi računamo u epidemiologiji sada da je trenutno COVID daleko najdominantniji, ali nije uvek jedini izvor, odnosno razlog nečijeg povećanja temperature. Dakle, nisu svi ljudi koji imaju povišenu temperaturu ili koji možda kašlju ili koji imaju malaksalost, nisu apsolutno svi, nije kod svih apsolutno razlog zaraženog ovim SARS-CoV-2 virusom. Idemo u Užice. U Zavod za javno zdravlje Užice stiglo je 88 pozitivnih rezultata na COVID-19, a reč je o rezultatima osoba sa područja Zlatiborskog okruga koje su testirane prethodnih nekoliko dana. Od tog broja u Užicu je potvrđeno 28 novo obolelih, u Požegi 17, Starilju i Novoj Varoši po 8 i u Priboju 7 osoba. U Prijepolju i Sjenici je prema ovom izveštaju 5 novo obolelih, Čajetini 4 i Kosjeriću 1 osoba. Prema izveštajima dobijenim iz zdravstvenih ustanova, preminule su 4 osobe iz Priboja, pa je ukupan broj umrlih do sada 43. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 1114 slučajeva infekcije virusom COVID-19. A u uslovima vanredne situacije epidemije koronavirusa značajno su povećane potrebe Užičke bolnice za krvlju i službe za transfuziju apeluju na sve zdrave sugrađane da se odazovu planiranim akcijama dobrovoljnog davanja ili da krv daju na posebno formiranom punktu u Crvenom krstu Užice svakog radnog dana od 11 do 15 časova. U Užičkoj bolnici, pored inficiranih virusom COVID-19, smešten je i veliki broj hematoloških, hiruških, ortopedskih, onkoloških i drugih pacijenata. Zbog pandemije izazvane koronavirusom, jedan broj akcija dobrovoljnog davanja krvi je otkazan, tako da se zalihe ove dragocene tečnosti ubrzano smanjuju. Ukoliko ostanemo bez krvi, nemamo načina da pomognemo ugroženim pacijentima, navodi se između ostalog u apelu dobrovoljnim davaocima krvi službe za transfuziju Užičke bolnice. Zbog cele situacije kakva je i s obzirom na to da ne znamo da li ćemo moći da održimo akcije koje smo planirali ili će morati možda zbog svega da se odlože za neko vreme, prosto smo počeli da apelujemo da ljudi dolaze evo ovde u Crveni krst, s obzirom da smo izmestili davalaštvo iz bolnice, tako da je sada svakodnevno davanje krvi od 11 do 15 časova svakog radnog dana u Crvenom krstu, prosto eto da bismo odvojili puteve bolesnih i zdravih i eto nadamo se da će apeli uroditi plodom, ovih dana bilo je davaoca, da ne bismo došli u neku situaciju za 5 ili 10 dana da prosto ne znamo šta ćemo u tim nekim momentima. Tako da eto, gledamo malo unapred. Posebno u vanrednim, datim epidemiološkim uslovima, prioritetno je važno da krv čeka pacijenta, a ne pacijent krv, naglašavaju u transfuziološkoj službi.
3-4 davaoca su potrebna da bi se krv obezbedila za neke veće operacije. Međutim, ono što je u ovakvim situacijama kakva je sada zbog korone, kada se ne rade te neke elektivne i hladne operacije, ali svakako, kao što je gospođa koja je davala krv sada rekla, postoje i druge stvari osim korone. Uvek se plašimo nekog akutnog krvarenja, nikad ne može čovek znati šta može da se desi i šta može da dovede upravo do nekog velikog trošenja i neplaniranog trošenja krvi. Znači, to je ono što je uvek u transfuziji, ono što nas uvek brine i zbog čega, kažem, i uvek moramo da imamo nekakve dvodnevne, trodnevne, pa po najbolje petodnevne rezerve. Mislim da svi ljudi, drage volje, treba da dođu da daju krv iz razloga što se nikad ne zna kome će ona biti potrebna. Znači, svakome od nas u svakom momentu može da zatreba krv. Ja iskreno sada dajem za svekra, treba da ide na operaciju. I ne mogu da nađem nulta pozitivno, krvnu grupu. I želela bih da zamolim ljude koji imaju nulta pozitivnu i bilo koju drugu krvnu grupu da dođu, da se odazovu ovom pozivu i da daju svoju krv. U skladu sa svim preporukama, a kako bi ova služba bila potpuno izdvojena u datim uslovima, u Crvenom krstu Užice formiran je poseban punkt za dobrovoljne davaoce krvi svakog radnog dana od 11 do 15 časova. Krv mogu dati kao i do sada sve zdrave osobe od 18 do 65 godina života, a ako prvi put daju krv od 18 do 60 godina života i svakako sada su i ove nove neke norme da ne mogu dati ljudi krv ako su bili u inostranstvu dok ne prođe period inkubacije, zatim normalno onaj koji je imao bilo kakve tegobe u smislu otežanog disanja, temperature, čak i neke najbezazlenije, ne mogu dolaziti ljudi koji imaju malaksalost, tako da eto, to je sada ono što je apsolutno prioritet, da prosto ljudi sami isključe sebe ako su imali bilo kakav sličan simptom. Pa što se tiče dobrovoljnih davaoca, znači i zdravih ljudi koji dolaze ovde kod nas, evo mi smo, vidite, sa vizirima, sa maskama, vodimo računa o tome svemu, tako da taj strah je svakako možda kod ljudi prisutan, ali sve ono što je do nas mi pokušavamo, znači da prosto zaštitimo sebe i zaštitimo prvenstveno naše davaoce krvi. Baš nas bombarduju tim vestima o koroni, korona, korona, u redu je korona, ali ima i drugih ljudi koji ima i dece, ima. Znači drugog naroda kome je potrebna pomoć, ne samo korona, šta da radimo, mislim, s tim treba da se naviknemo, mislim, da se suočimo i da nastavimo da živimo. Nema tu šta sada, se mi se izolovati ne možemo, niti možemo nešto, možemo samo putem maski, rukavica i tako nekom ličnom higijenom se malo zaštititi, da kažem. A da mi sad se nešto, mislim, zaštitimo totalno te korone, ne možemo. Je li vas strah da date krv? Pa nije me strah. Nije me strah, mislim, to je moja draga volja, mislim, i želja da pomognem čoveku u nevolji. Jer on na operaciju ne može ići bez krvi. Trenutno u Užičkoj bolnici, kako navode i službe za transfuziju, najdeficitarnija je krv nulte negativne i nulte pozitivne krvne grupe. A sada idemo u studio u Užice. Gost je Mirela Lazić, učiteljica. Sa njom razgovara koleginica Zorica Đoković. Dobar dan, pozdrav iz studija Užicu, a naš današnji gost je učiteljica u osnovnoj školi Kralja Petra II. Mirela Lazić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, rekla sam učiteljica, ali vi ste jedna sasvim neobična učiteljica. Omiljena pre svega. Dakle, čak mislim da su bile i neke ankete koje su rađene gde je dosta njih reklo da je učiteljica Mirela pojam kakav treba, pa da čujemo kako treba jedna učiteljica da bude. Ne znam, ja mislim da ne postoji recept za to, to se rodiš ili se ne rodiš. Za to mislim da sam od početka tražila neki svoj put, našla sam ga, 32 godine sam u prosveti. Pre svega treba voleti decu, osluškivati, učiti od njih, jer ja sam od svake generacije učila nešto novo, gradila sebe, radila na sebi mnogo, mnogo učila od drugih, od svojih kolega i mislim da to što sam postala nije samo moja zasluga. Zasluga je pre svega mojih roditelja koji su bili prvi moji učitelji, podrške koju imam u kući od supruga,
zatim mojih kolega i mojih đaka. A sad, koliko mi se čini, i roditelja mojih učenika. Tako da od svih sam učila i postala to što jesam. Da li sam omiljena ili ne, nisam sigurna, ali znam samo da volim mnogo taj posao i kada bi se ponovo sve vratilo, opet bih bila isto. Što je lepo? Što je lepota tog vašeg posla? Sve je lepo. Lepo je, najlepše je u stvari u učionici, tih njihovih 1000 pitanja. Ja se uvek nasmijem, prva asocijacija kada pomislim na školu, na svoj posao, to su učenička pitanja. Ne znam da li ste bili u situaciji da u 7:30 tek se probudite, dođete na posao i u tom trenutku bude 20 ili 28 ruku podignutih i svi imaju nešto da pitaju, svi da prokomentarišu, da kažu šta im se dogodilo novo i onda hoćete, nećete, morate da se probudite. Ali to je i najlepše buđenje, je li tako? Da, to je lepo. Lepi trenutak kad učenici zovu i kažu da su diplomirali ili kada čestituju novu godinu i pošalju sliku bebe koja se u tom trenutku rodila ili kada nađem, možda i to lepo, nekome možda nije, ali nađem na internetu svoju učenicu koju nisam godinama videla, znam da studira i samo joj pošaljem pitanje šta je sa tvojim ispitima? I onda dobiješ odgovor, joj učiteljica, otkud vi? I to je, mislim, nešto najlepše. Stvarno, ne znam da li ima nešto da se izdvoji, da je lepše od drugog. Lepi su trenuci, normalno, kad se viđam sa kolegama, koje dugo nisam videla, sa školskim drugim, kada razmenimo ideje, materijale. Stvarno imam divan kolektiv, divne saradnike, mogu reći i divno rukovodstvo škole, stručnu službu, ogromnu podršku. Šta je to što prvačići vole da pitaju, ima li nešto čega sad u ovom trenutku možete da se setite? Eto. Šta ih to interesuje kad tek dođu u nepoznatu školu? Pretpostavljam da sad svi dolaze iz vrtića i da su se sreli sa pojmom učiteljice, da to više nije kao nekada da tek dođu pa onda se sretnu sa učiteljicom. Ali sigurna sam da imate nešto čega se sećate od tih nekih pitanja. Primer. Šta izdvojiti? Šta izdvojiti? Stvarno. Ne mogu da izdvojim jedno pitanje. Njih sve interesuje. Od toga da primete žirafu na mom džemperu koju ja nisam primetila i da pitaju učiteljice kad ćete ponovo da obučete žirafu, otkud vam to, gde ste kupili, to je taj uzrast, ili dečaci koji se iznenade i pitaju me gde sam naučila da igram između četiri vatre. Zatim ih interesuju, mnogo ih interesuje to što čuju od roditelja. Ja mislim da roditelji negde ne paze o čemu razgovaraju pred decom, negde se izgubila ta granica i onda dobijem ponekad i nezgodna pitanja gde ja moram da vratim loptu da kažem da pitaju roditelje ili mi je jednostavno neprijatno. I uvek ponavljam to roditeljima da ne pričaju pred decom sve, jer ta deca sve prenesu u školu. Jer ja sam posle roditelja neka osoba u kojoj oni imaju poverenje. I oni će sve da ispričaju, sve da pitaju, sve ih interesuje. A kakav je osjećaj kad dođu u četvrti razred pa dođe trenutak rastanka? Svaku generaciju otugujem, ali sam negde naučila sebe da ih ne upoređujem. I to mi je mnogo drago. Svaka generacija ima nešto posebno. Evo sad, moji prvačići, nažalost, nismo na način na koji smo mislili da završimo prvi razred, završili. Ovi prvačići, nikada nisam imala generaciju koja tako lepo peva. To je mali hor. Oni su čak imali dva nastupa na pedagoškom fakultetu. Pošto tamo u onom pravilniku piše da možemo 15% da promenimo programa, mi učimo te dečije pesme, ali pevamo Louisa Armstronga, Bajagu, pevamo Đorđa Balaševića,
Tako da mislim da od svih predmeta mi učitelji imamo problem malo da produžimo srpski matematiku. Mislim, to je poznato standardno svima. I onda kada dobijete pitanje na sred časa, učiteljice, da li ste vi možda zaboravili da je danas četvrtak? Mi danas imamo muzičko. A učiteljica prešla već u veliku drugi čas. Tako da ova generacija stvarno ima smisla za muziku. Prošla generacija su bili prirodnjaci, odnosno matematičari, odlični, a pretprošla sportisti. Nikad takve sportiste. I u prošloj generaciji imam sportiste, atletičarke, jer mi 4 godine smo... Dominiramo. Poznato. I prošle godine smo ponovo bili, znači prvak je bio, znači 5 godina dominiramo. Mislim, radi se trka za srećne detinjstvo, dakle da se znaju. 5 godina dominiramo. I to u ženskoj konkurenciji. Da, i znam, kad ih pitam ko vas je spremao, učiteljica. Da, mi trčimo. Tako da svaka generacija, na primjer, jedna je bila gde su društvenjaci bili, u toj generaciji su 3 profesora književnosti. Tako da svaka generacija ima nešto svoje posebno, drugačije. Koliko se sećam, pričali ste mi svojevremeno da ste učestvovali u pisanju udžbenika. Da. To se nije završilo u nekom dogovoru, onako kako smo se dogovorili. Nisam to uradila. Radila sam recenzije i možda i bolje tako. Okrenula sam se ponovo. Najbolje je fokusirati se na nešto što radiš, ne previše ići u širinu. Jednostavno došlo je do toga da se nismo dogovorili, ali sam za mene ogromno iskustvo. Ogromno iskustvo, i kada bi me pitali, ponovo bi kroz to prošlo. Dobro. Ima nešto još zanimljivo, a to je da se vi ne družite samo sa osnovcima, nego da vas zovemo i profesorka, je li tako? Da, ove godine sam bila, na moje veliko zadovoljstvo, spoljni saradnik pedagoškog fakulteta. Bila sam asistent za metodiku prirode i društva 2. Vodila sam 4. godinu i to je nešto neverovatno šta sam ja ove godine doživjela sa tom 4. godinom, sa njih 56. Ogroman izazov. Bilo im je neobično, jer sam ja asistent koja sam došla iz prakse. I negde sam se razlikovala od drugih, šta sam tražila. Pre svega sam tražila tu interakciju sa učenicima, interakciju među učenicima. Tražila sam stav. Sve ono što ja volim kod prosvetnog radnika, nešto što te vuče, što budi tu decu, to sam ja od njih tražila, i stvarno je bilo divno gledati kako napreduju, kako se menjaju, kako uživaju u tome. Stvarno, uživali su i oni i vi. Ja sam uživala, stvarno to je, mada sam, na primjer, čak 2 dana u nedelji radila duplu smenu po 12 sati, ali nije mi žao. Stvarno, za mene je iskustvo divno, pogotovo evo sad u ovo vreme. Stižu poruke, pitaju, profesorka, šta radite, kako ste, šalju neke svoje fotografije. Neverovatno. Evo. Polako, ali ovo naše druženje se približilo kraju i ja samo za kraj imamo toliko vremena da nam kažete šta očekujete u septembru, s obzirom da niko ništa ne zna. Hoće li đaci biti u klupama i vi sa njima, imate li vi neku informaciju? Kao i svi ostali, ministarstvo je stvarno slalo različite dopise svakih 7, pa 15, pa mjesec dana. Ono što se zna, da se ide na to da niži razredi, pogotovo 1. i 2. razred, budu što više u školi, jer se je pokazalo da nastava na daljinu njima ne odgovara. Za više razrede se još uvek ne zna. Koliko ste i vi čuli, ministarstvo kaže da se istražuju ti modeli, da se snimaju časovi.
šta će biti, niko od nas ne zna. Za sada mislim da je do nas samo da se pripremimo za takvu neku situaciju, da radimo na sebi. Koliko god je leto za odmor, mi ipak moramo negde da se pripremimo za taj septembar i mi neke različite varijante, da vidimo šta možemo da uradimo, da pomognemo roditeljima, jer mislim da su pored nas, u stvari, heroji su prvo medicinski radnici, to moram da kažem u ovom periodu. Heroji su moje kolege koje su bačene u vatru, niko od nas, ja evo 32 godine radim u nastavi, nikada nisam to doživela, i heroji su roditelji. Drago mi je, posle ovih 3 meseca što smo radili na daljinu, da sam sačuvala takve saradnike, da smo imali izuzetnu saradnju, da su mi čak i tužili decu kad nešto ne rade, da sam ja zvala decu da razgovaram sa njima, da se promeni neko. Tako da ja isto nemam nikakve drugačije informacije nego vi. Radim na sebi, dogovaram se s kolegama, pripremamo se na to da će biti neki kombinovani model, da ćemo jedan deo provoditi u školi, jedan deo nastava na daljinu. A šta će zaista biti, ostaje da se vidi. Da. To se ostavlja. Hvala vam puno što ste bili danas sa nama. Hvala vam. Toliko za danas iz našeg studija u Užicu. Vi ostanite i dalje uz program televizije Lav Plus. Automoto Savez u Čačku, Moravska 11 i Preljina. Šlep služba, članstvo Automoto Saveza Srbije. Tehnički pregled. Registracija vozila, osiguranje. Međunarodna dokumenta, zeleni karton. Prodaja delova i opreme. Servis i kompjuterska dijagnostika. Moravska 11, Čačak i Preljina. 1987. Automoto Savez u Čačku. Član moje porodice. Prirodno mineralna voda St. John's. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Žetva pšenice iz crnih i ozimih žita u Čačanskom kraju skoro da je završena. Na teritoriji Moravičkog okruga, odnosno površini koju nadgleda i kontroliše Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Čačak, ove godine je zasejeno oko 6700 hektara pšenice, oko 2200 hektara ječma, 1300 hektara tritikalea i oko 1500 hektara ovsa. To je ukupno oko 10.500 hektara, što je na nivou višegodišnjeg proseka. O ovogodišnjem rodu pšenice u raportu 5 govori gospodin Milan Damjanović, savjetodavac u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi Čačak. Pšenica u ovom ravničarskom kraju je skoro završena, ječam je već odavno završen potpuno, a trebala bi da počne sada prvo žetva tritikalea, pa onda i žetva ovsova. Kvalitet zrna je izuzetno dobar, zato što je bilo, baš u vreme nalivanja zrna, je bilo onih velikih kiša, velikih padavina, tako da je to odgovaralo nalivanju zrna, tako da je ove godine hektolitar i apsolutna težina zrna možda i najbolja u poslednjih 20 godina. Zdravstveno stanje je nešto lošije, naročito na semenskim usevima. Došlo je do pojave rđe u ovom poslednjem periodu i takvi usevi se moraju prilikom dorade za semenske potrebe da se obrati pažnja, znači na kvalitetnu doradu, na kvalitetno zaprašivanje da bi se suzbile te bolesti. A inače ovako je kvalitet pšenice odličan.
se tiče cene, a i nekih zaliha, pa šta vi sad kažete, preporučujete, i da li je povoljna cena da se prodaje ili da to poljoprivrednici ostave možda za zalihe? Pa cena pšenice je uvek potcenjena kod nas i sigurno bi morala da bude za nekoliko dinara viša. Međutim, ove godine ona i nije tako loša, to je negde na nivou nekih 20 dinara, zavisi od kraja do kraja i zavisi kako će biti još do kraja žetve, zato što su i potražnja na svetskom tržištu je nešto viša nego svake godine, a mi ove godine na teritoriji cele Srbije imamo otprilike nekih nešto preko 2,5 miliona tona pšenice, od čega će oko milion tona biti viškova, znači biće pšenice za izvoz, a naše domaće potrebe u svakom slučaju pokrivamo sa tim, naročito zbog toga što i u robnim rezervama imamo prilično veliku količinu uskladištene pšenice od prethodne godine. Ove godine je se otprilike smatra da je ukupni prinos nešto oko 10 do 15% više nego prošlogodišnje. A i prošlogodišnji je bio nešto više od proseka, tako da smo zadovoljni veoma sa uslovima, sa žetvom pšenica. Imali smo sada i sreće da ovi vremenski uslovi ovih zadnjih desetak dana budu naklonjeni žetvi, tako da može da se obavi onako u nekim idealnim uslovima. Da, sad najavljaju za 2-3 dana ovako neku kišu i oni koji su vredni. Jeste, znači uvek je, agronomi obično kažu da se o prinosima ne razgovara dok sva pšenica ne uđe u skladište, što je istina, jer evo već imamo na primjer pojavu pologa u nekim krajevima, ne toliko kod nas koliko u nekim drugim krajevima zemlje, gde su jači vetrovi i tako, obzirom da je zrno izuzetno dobro naliveno, da je klas težak i da je da su i usevi bili gusti, jer je odgovarali su vremenski uslovi bokorenju, pa je se pšenica dobro krajem zime izbokorila, dolazi do poleganja, što u svakom slučaju otežava žetvu. I sada ove njive koje su požnjevene, šta sad sa njima poljoprivrednici? Znači, sa ovim požnjevenim parcelama najbolje je da se odmah uradi plitko za oravanje strništa, da se ti žetveni ostaci da se unesu u zemljište, da bi se poboljšala mikrobiološka aktivnost zemljišta. Takođe, tamo gde je oni poljoprivrednici koji žele da urade kalcizaciju ili na površinama gde je zakišljeno zemljište, isto su praktično idealni uslovi da se sada prvo rasturi jedna količina klečnog materijala za kalcizaciju, pa da se onda izvrši to plitko za oravanje, da se to donekle zemljište humifikuje do one osnovne obrade u jesen, kada se vrši duboko oranje ili neka druga vrsta osnovne obrade i kada se sve to unese na veću dubinu. Pa da vam kažem, u suštini je kod nas veliki problem sa tim što se vrlo često ne poštuje plodored. Plodored je jedna izuzetno bitna mera agrotehnička i u svakom slučaju preporuka struke je da se do njega mora držati, znači da je mnogo bolje da se u suštini pšenica može da ide i par godina bez ikakvih problema, jedna iza druge kao i kukuruza, ali to u svakom slučaju nije preporučljivo i mnogo je bolje zbog svega i zbog higijene zemljišta i zbog kontrole korova i zbog svega da se iz godine u godinu parcele menjaju, znači makar onaj norfoški plodored takozvani četvoropoljni da se svake 4 godine da ista kultura dođe na isto mesto. Poljoprivrednici su zadovoljni prinosom i kvalitetom zrna, a tome je verovatno pogodovala povoljna godina, kako kažu stručnjaci. Naš saradnik, uzorni poljoprivrednik iz Preljinske Baluge, Tomislav Prelić, pšenicu je požnjao na nekoliko parcela površine oko 6 hektara i također je zadovoljan ovogodišnjim rodom. Rodilo je fino, malo sam ja to poslabo radio, bilo je problem. Oranja, suva, jesen bila i setva. Sporo je nicalo, ja sam to i početkom decembra posejao, ali sam zadovoljan. Ja sijem te stočne, pošto to koristim za ishranu životinja. Apač, rodila je fino, rodila je između 6,5 i 7 tona. Ja sam prezadovoljan. I vi ćete sada to iskoristiti za stoku? Da, ishranu svinja, imam farmu svinja i tako. Slamu koristim za prostirku,
pravim đubre stajsko, a pšenicu, žito koristim za ishranu i tako. Kolika je površina pod kojom ste sve parcele imali? Ima sam negde blizu 5 hektara. I imam još nešto malo tritikala, jaroga nisam uskino i tako. Uglavnom da sam pšenicu sklonio na vreme i tako. I šta ćete sada u tim parcelama da... Pa ono, izvlači se stajnjak, sprema se jesenje, oranje za kukuruz, iduću godinu i tako. Dobro. A u poređenju sa prošlom godinom, je li to bilo više roda? Više roda, lepše, bolje zrno, kvalitetnije i prije se skinulo. Prošle godine, ovih dana je bilo dosta padavina i bilo je problem skinuti. Yes. Sad ste uspjeli sve na vreme da to... Pa eto, tako, ne radi se to mnogo, imaju mašine, ljudi su nabavili te mašine, brzo se skida i tako. Da, i to sam htjela na početku, ali sad ste rekli da pitam, zadovoljni ste količinom, ali znači i kvalitetom zrna. Da, da, kvalitet je prilično dobar. Imaju, ima i hektolitrske težine normalne, i nema vlage, pšenica je baš ono što kaže kako se može poželiti. Dobro, vi imate i kukuruz. Pa jeste, kukuruz se bori, trebalo bi sad kiše i sad kako Bog da. Ponovo smo u studiju regionalne televizije LAV, gledate emisiju Raport u pet i sada zaista prelazimo na mnogo lepše teme. Gošća u našem studiju je Ivana Glišović, koja će nam pričati, dobar dan, dobrodošla, koja će nam pričati o festivalu Srbija u ritmu Evrope. Naime, manifestacija Srbija u ritmu Evrope održava se od 2008. godine, a namenjena je, dakle, deci u osnovnim i srednjim školama, dakle, o jednom muzičkom festivalu. Pa, reci nam, Ivana, kako ste se i ko je se sve prijavio za učešće na ovom festivalu? Tako je, pre svega hvala vam na pozivu. Srbija u ritmu Evrope jeste najveće muzičko-plesno takmičenje ovog tipa u Evropi. Ove godine održat će se 6. septembra u Vranju. Naime, Vranje je prošlogodišnji pobednik. Prenos samog takmičenja možete pratiti na Prvoj srpskoj televiziji uživo, a na ovo takmičenje ću nastupati sa svoje 4 drugarice. Jedna od njih će pevati, a nas 4 ostale ćemo igrati. To su Lena Čikiriz, Ivana Mitrović, a kasnije će se predstaviti i Milica Ilić i Marija Marić. Kako ćete se vi predstaviti na festivalu? Ove godine mi smo dobile državu Španiju. Predstavljat ćemo se sa pobednicom Eurovizije 1990. pesma Bandido je u pitanju. Da, to je dan danas veliki hit, ja to je bilo 1990. godine. Kako je bilo raditi na toj pesmi? Da li ste imali pomoć? Ko vam je sve pomagao? Pa mogu reći da je bilo jako naporno, ali uspeh će se pokazati. Evo, pošto naša drugarica koja će pevati nije trenutno sa nama, mogu da kažem da njoj nije bilo uopšte lako naučiti španski jezik i uopšte naučiti sve reči i otpevati tu pesmu, ali ona se jako dobro snašla. Kako ste se uopšte snašli u ovim muzičkim vodama? Da li pohađate eventualno muzičku školu, balet? Lena pohađa već dugi niz godina muzičku školu i srednju završava trenutno, završila je drugu godinu. Na svim ovim, da kažem, na našem nastupu radili su profesionalci, jedan veliki tim i stvarno ozbiljna organizacija je u pitanju i u Čačku smo, naravno, uz pomoć grada imali organizovane časove podučavanja, što nam je jako pomoglo da se najbolje spremimo za samo takmičenje i naravno u narednom periodu sve do samog takmičenja nastavit ćemo da se spremamo kako bismo u što boljem svetlu predstavili naš grad. Da, dobro, dobro. Ivana, čujemo i vidimo kako to izgleda, dakle, pesma Bandido. Da. We'll be right back.
studiju regionalne televizije Lavda. Počeli smo i videli kako izgleda interpretacija pesme Bandido mladih Čačanki koje učestvuju na festivalu Srbija u ritmu Evrope. Sada je sa nama i Milica Ilić. Milice, dobrodošla. Kako je tebi bilo raditi na ovoj pesmi? Pa ja sam uživala od samog početka. Jednostavno, ceo tim stoji iza nas i podržava nas, pomaže nam u svakom momentu, tako da mi zaista uživamo u svakom trenutku, od same audicije, a nadam se da ćemo uživati i do kraja samog takmičenja. Direktor programa Srbije u ritmu Evrope za Srbiju je Igor Karadarević. On je osmislio čitav program, njemu dugujemo veliku zahvalnost što je omogućio mladima da učestvuju u takmičenju ovog tipa. Zatim imamo šefa protokola Lazara Veselinovića, profesora pevanja, to je Miloš Marković, i profesora plesa, to je Aleksandar Marković, takođe nastavnica baleta, ali je i nas učila taj latino ples koji je i potreban za ovu pesmu, to je Tatjana Tatić, i takođe dugujemo veliku zahvalnost. Takođe plesnom klubu Luna. U Luni smo sve mi devojke koje smo došle ovde već nekoliko godina i za nas to je zaista veliki trud i rad. To je veliko iskustvo koje smo mi stekli u Luni i koje nam, to iskustvo nam je omogućilo da se i pokažemo u što boljem svetlu na toj samoj audiciji, a nadam se i na takmičenju. Kakve su propozicije takmičenja? Koliko smo čuli i videli, trenutno zauzimate prvo mesto na tabeli. Upravo tako. Svaki dan se pravi presek glasova, presek stanja. Svaki dan se može glasati za nas, linije za glasanje su otvorene 6. jula i trajeće glasanje sve do kraja samog takmičenja do 6. septembra, kada će uživo biti prenos na Prvoj TV. Za sada smo još uvijek na prvom mjestu. Mi smo na samom početku, kada je prvi presek glasanja bio, odradile, dobro da kažem, taj posao. Zaista smo bile čak za 10% više u odnosu na drugo plasirane. Zadržali smo još uvek to prvo mesto. Približavaju nam se ostali, što je zaista normalno. Neće svako da pusti, da se jednostavno ne glasa. Svi se trude da se izborete do tog prvog mesta. Za sada smo prvi, mada glasovi publike ne odlučuju samo pobednika, već tu postoji i žiri koji će na samom takmičenju uz te glasove odlučiti ko je pobednik. Kako se glasa? Glasa se slanjem SMS poruke. Tek poruke je pesma Razmak 12 i to se šalje na broj 1557. Dobro, hvala Milice. Za sada da čujemo još malo pesme, pa ćemo nastaviti razgovor. La luna me embrujó y me llevó hasta ti, veneno del amor que yo parí bebí, y aunque mi pecho ardió y me abrazó la piel, me supo dulce como la miel. Tus ojos bandidos Nastavljamo razgovor u studiju sa našim gošćima, to su Čačanke koje učestvuju na manifestaciji Srbija u ritmu Evrope. Sada je sa nama i Marija Marić. Zdravo. Marija, dobrodošla. Bolje vas našla. Kakve utiske ti nosiš sa, dakle, ovih priprema i samog učešća na festivalu do sada? Pa, zapravo, meni je najdraže što sam upoznala sve devojke sa kojima trenutno radim. I zaista uživamo u svakom trenutku koji provodimo zajedno. Imali smo i zajedničko putovanje do Beograda kad smo snimali teaser u shopping centru Rajićevoj. I stvarno je bilo divno i sve ovo prosto uživamo u svakom trenutku provedenom zajedno. Takođe imamo i naše sugrađane koji nas podržavaju i SMS glasovima i neke koji nas podržavaju na druge načine, kao na primjer modna kuća PS koja nas je obukla za ovo gostovanje i frizerski studio SL. I stvarno, mnogo nam je drago što ceo naš grad, svi su jako bliski i podržavaju jedni druge. Da. Koliko ima učesnika, dakle, na festivalu i šta dobije pobednik? Pa takmiče se 24 grada iz Srbije i pobednik osvaja putovanje u tu zemlju koju predstavlja. Mi, kao što je rekla Milica, predstavljamo državu Španiju. I ako pobedimo, dobijamo putovanje sa celim tim timom koji nas je obučavao. I kako se tebi čini konkurencija? Ko vam je ovako
najveći protivnik, za sada ste prvi, kao što smo rekli. Tako je. Pa, zaista svi su jako iskusni i plesači, znamo dosta njih iz drugih gradova sa plesnih turnira i prosto jaka je konkurencija, ali mislim da imamo šanse, jer stvarno nije u pitanju samo to kako se bavimo time, nego da li uživamo u tome što radimo. Bitno je osjećaj koji mi imamo i energija. I želim da se zahvalim svim prijateljima, komšijama i naravno našim porodicama i roditeljima koji su tu non stop za nas. I jednostavno odrasli smo uz sve njih i oni su tu sad. Zaista se vidi ko je stvarno uvijek bio tu za nas, ko je pravi prijatelj. I da li planirate se bavite muzikom u budućnosti? Da, naravno. Plesom se bavim od svoje 4. godine i uživam u tome. Dobro, i još jednom da ponovimo, dakle, kako se glasa i da pozovemo naše sugrađane da glasaju. Pesma 12 na 1557. Hvala vam puno za sada, želim vam puno uspjeha i pratit ćemo dalje kako teče glasanje za festival, dakle, Srbija u ritmu Evrope. Hvala vam još jednom i puno uspjeha. Hvala. I pred kraj emisije idemo do Automoto Saveza Srbije da čujemo kakve nas prilike očekuju na državnim putevima u Srbiji. Pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kraj ove radne nedelje obeležit će promjena vremena praćena padom temperature i naoblačenjem sa kišom i grmljavinom, koja će se do kraja dana proširiti na veći deo zemlje. Ponegde se mogu očekivati i nepogode sa velikom količinom padavina, zbog čega savjetujemo vozačima dodatnu opreznost. Ukoliko vas na putu zatekne snažan pljusak ili nevreme, najsigurnije je da se zbog smanjene vidljivosti zaustavite na prvom bezbednom mestu i upalite sva 4 pokazivača pravca i sačekate završetak nepogode. U popodnevnim časovima očekujemo i pojačan intenzitet saobraćaja i veći broj vozila na izlazu iz gradova kao i na frekventnim putnim pravcima. Sada je blok informacija o radovima koji nam je dostavljen iz javnog preduzeća Putevi Srbije. U toku su radovi na sanaciji kolovoza na delu autoputa E75 na deonici Subotica-Novi Sad u smeru ka Novom Sadu u blizini petlje Vrbas. Tokom izvađenja radova saobraćaj iz pravca Subotice ka Novom Sadu preusmeren je u kolovoznu traku iz pravca Novi Sad-Subotica. Na petlji Vrbas sada je omogućeno uključenje i isključenje sa autoputa iz pravca Subotice ka Novom Sadu nakon završenih radova na direktnoj i indirektnoj rampi kao i na zaustavnoj traci. A zbog radova na sanaciji kolovozne konstrukcije na delu državnog puta 1. A reda broj 4 ispred tunela Bancarevo u smeru ka Pirotu, za saobraćaj su zatvorene vozna i preticajna saobraćajna traka, a saobraćaj se odvija zaustavnom trakom. Do 20. jula na snazi će biti obustava saobraćaja zbog asfalterskih radova na državnom putu 2. B reda broj 415 na deonici Kruševac-Veliki Jastrebac. Obustave će se vršiti dvokratno u vremenskom periodu od 8 do 11 i od 12 do 15 časova. Nakon 15 časova saobraćaj se normalizuje. Obustava saobraćaja na snazi je i na deonici Jošanička banja-Kopaonik, a alternativni putni pravci su Biljanovac-Raška-Rudnica-Kopaonik, a iz pravca Kruševca-Kruševac-Brus-Brzeće-Kopaonik. Prema informacijama Uprave granične policije nema zadržavanja na putničkim terminalima, dok se teretna motorna vozila povremeno zadržavaju nešto duže na izlazu iz zemlje na graničnim prelazima ka Mađarskoj i Hrvatskoj.
Preticanje je jedna od najopasnijih radnji u vožnji. Najčešće greške su pogrešan stepen prenosa, neodlučnost, loša procena potrebnog vremena i slobodnog prostora, kao i početak preticanja bez prethodne provere saobraćajnog okruženja. Potrudite se da ovu radnju uvek uradite na bezbedan i siguran način. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar vam je uvek na raspolaganju. Iz Automoto Saveza Srbije svim vozačima želimo srećan put. U raportu pete da čujemo i kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih nekoliko dana. U subotu oblačno sa kišom i povremenim pljuskavima sa grmljavinom, vetar slab, severni ili promenljiv, pritisak malo iznad normale, minimalna temperatura od 13 do 14, a maksimalna od 19 do 20 stepeni, na Zlatiboru i Tari oko 14 stepeni. U nedelju slaba kiša sa umerenom oblačnošću i sunčanim intervalima popodne. Do kraja dana u nedelju i noći ka ponedeljku prestanak padavina i razvedravanje u svim krajevima. U ponedeljak toplije i pretežno sunčano uz slabu prolaznu oblačnost tokom dana. Utorak sunčano i toplo, a u sredu sunčano i vrlo toplo. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. Na kraju raporta vas posjećamo da je večeras u 20 časova na našem programu i centralna informativna emisija Glasnik. Toliko u raportu za danas. Ukoliko i vi imate neke probleme u čijem rešavanju možemo da pomognemo ili imate zanimljivu priču, možete nas kontaktirati putem e-maila raportu5@tvlav.rs kao i na brojeve telefona 032 515 0040 i 031 510 080. Hvala vam što ste i ovog popodneva bili sa nama. Ostanite dalje uz Lav televiziju.